Ali reci mi jednu stvar, evo vi ste iz istog, tako reći, znači... A čekaj, šta nas pitaš, da smo se tukli zbog frajera? Sigurno jeste. Ma nismo, nego da li mislimo da je Marko... Jesmo, ja kad sam bila mlađa, mogu mi jesmo. Ne, nego je meni sad recimo... Jesam, preko pa nisam. Znaš o čemu se radi? Evo, gledaj sad. Sad ću, objasnit ću to jednom kratkom pointom. U stvari neću, jer ne smijemo o tome da pričam. Nije nije. Da, ne možemo. Meni samo ne sviđa kada neko kao pokušava, ne znam, da se nešto distancira od nečega i sad kao Marko Osmokčić pristojno izgleda dečko. Lepo izgleda. Razumeš? Ako govorimo, ja kao muškarac, ako kažem to je činjenica, o nekim fizičkim karakteristikama, tom nekom, brate, konstituciji, anatomiji i tako dalje, pristojno dečko izgleda. I šta sad? Trenira i ostalo. Znači, automatski dobija plus jedan na prvi pogled, ali tako je. Idemo dalje. Priča njegova, što se mene tiče, jeste katastrofalna, iz prostog razloga što on nema apsolutno poštovanja ni prema sebi, ni prema bilo kom drugom. Meni se to ne sviđa, ali ja mogu da razumem zašto bi neke žene tipa Viki i Marijana mogle da padnu na taj šarm ili tu priču. Ali opet se vraćamo na isto pitanje, kakve su to žene? Tako je. Ili kakve su to devojke? Tako je. Labilne devojke mogu pasti na bilo koga. Pa da, ali evo sad ovako, ti si bila u realitiju, tako? Tako. E, da li te dve devojke rade to da bi opstale u realitiju i ostale što duže, uzele što više love, ili su one toliko slabe psihički da se njima, ne znam, Marko sviđa po svaku cenu i kao idemo, borimo se, pa neka i ova druga, neka ima, razumiješ? Pa vidi da su slabe psihički, to je... A da uzmemo u obzir da neke religije, to potpuno je normalno u nekim religijama, da možda dve, tri žene, četiri, pet. Da su slabe psihički, jesu, kažem. A ovaj Viki ima tešku dijagnozu. Ona je jedva dočekala se potuče sa nekom devojkom da napravi neki skandal, da bude u kadru. Viki je tako, je li? Tako je ona. Ova druga nije. Ona je normalno povučena, ali ja mislim da su je ponele malo dve emocije. Jesi gledala recimo prethodne sezone Zadruge? Jesam, da. Pa dobro, je li ti Marijana delovala tad povučena? Znaš koliko je bila Marijana ratoborna? Pa dobro, jeste tada, ali mislim, ja pričam o sada. Sada je malo drugačija nego tada što je bilo. Pa, malo je zrelija. Pa. Jasno je da. Mislim, pa da kažem, slične su tu negde, jedva su dočekali tako nešto da se vrti oko njih i to je to.